vas kad ne gledam televizor, ali čitam. I sinac sam pročitala da će biti rat. Mnogo se priča i piše o tom nekom budućem ratu. Ja mislim da je to samo deo tog psihološkog rata. Ljudi žive u nekom strahu, nekom očekivanju nekog rata. A neki u dubini duše čak i priželjkuju to. Da, da bi rešili neke probleme, neke stvari, ne znam koje, nije. Ali potkrada se i ta misla. Pazite, mi kao hrišćani, mi se uvek nalazimo u ratu, u duhovnom ratu. I to je mnogo teži rat od makog drugog rata. Prema tome, ako smo mi u ratu, zašto bismo se plašili rata? Mi smo borci, dakle, navikli da se borimo. A bit će ono što Bog dopusti. Ne treba se mnogo opterećivati time i gubiti svoj mir. Ako Gospod dopusti, slava Bogu. Pravedno je. Vidite koliko je greha u svetu. Nije ni moguće da nešto dobro bude. Pazite, ljudi se nekaju, samo još više srljaju u greh. Pa zar možemo nešto dobro očekivati? I Boži dugotrpljenje ima svoju meru. Gospod trpi, ali kad vidi da se ljudi nekaju, dopušta različite nevolje, na kraju i rat. Da li će biti, neće biti, to Bog zna. Ali se nemojmo opterećivati, nemojmo mnogo pridavati pažnju tome. Nego, naše je da vršimo zapovesti Gospodnje, da živimo kao pravni Božji i prepustiti se Bogu. Ako Gospod dopusti rat, reći, pravo je Gospode, to je zbog grehova naših. Oprosti nam Gospode, a u toj sumi greha je i naš greh. Pa se onda sadite svako od vas svoga ličnog greha. Šta je učinio u životu? Kako je on doprineo da Bog u ljudski rod dopusti rat? Koji je to njegov greh bio? Znači što ni smrtni. Neka zna da je onda i on krivac za taj rat. Ne doprineo to. Nek mu ta misla odmah bude na podstavu da se kaje. Da i sebe smatra krivcem svog dopuštenog rata. Eto. A kad svaki od nas ispita dobro svoju savest, vidjet će da zaista ima što šta čim je on umnožio grijeh u svijetu. Neka Bogu prinese pokajanje, pa će rad biti malo dalje. Za jedan duhovni milimetar. Eto. To je najkorisnije u ovom trenutku. I svako neka uloži pokajanje u svoj milimetar, tako milijardu duša, milijardu kilometara smo dalje od rata. Milijardu milimetara. Eto, to je put koji treba da idemo, a čitati pa se uznemiravati, pa strahovati i tim strahom gubiti molitvu, to je već propast. To je već izgubljen rat u duši našoj. To je već đavo pobedio nas sam u duhovnom ratu. Šta nam onda vredi i mir u svijetu, ako smo mi izgubili taj rat, tu bitku? Ako smo pali u to iskušenje. Eto, zato se čuvajte, budite mudri, da ne izgubite tu bitku koju đavo podmeće kroz tabloid, kroz različite internet portale, kroz ljude koji o tome pričaju i smućuju, pa će onda biti dobro. Jer samo duša koja je bez, kažem, takve vrste straha, takve vrste smućenja, može da se Bogu moli. I da pobedi u svakoj duhovnoj bitki,
koje su bitne za nas. Eto tako. Dakle, tu se trudite, nemojte mnogo pridavati pažnje tome, molite se Bogu, čujte svoj mir, ono što Bog dopusti, to je njegovo. On zna šta je nama korisno. Mi svojom brigom i sekiracijom ne možemo ništa promijeniti. Ništa. Ako ne možemo ništa promijeniti, zašto bismo se onda uznemiravali nekim budućim ratom? Zašto bismo drhtali od straha? Tako paralizirali sebe za svako dobro djelo. Eto. Predlažem da prosto ne čitate takve novine, takve portale tog tipa. Bolje se Bogu molite i čitajte neku duhovnu literaturu. Čitajte žitije sveti. Vreme svoje utrošite na to. Biće vam korisnije. Tako ćete najbolje iskoristiti svoje vreme. Eto. Posle pročitanog žitija, duša je toplija i ornije za molitvu. A posle takvih tekstova ili sličnih, ona nije topla za molitvu. I po tome sudite da je to zamka đavola.